Bivša zadruga Filip Reljić i Maša Matijević, sestra Mateje Matijevića, u posljednje vreme se često viđaju, a u prilog tome govori i njihove objave na društvenim mrežama. Maša je stvarno slatka, prijatna i lepo vaspitana devojka. Prija mi druženje sa njom i ona je na mene ostavila jako pozitivan utisak. Otkrio je Filip za medije njegov utisak o Maši. Njihovo druženje počelo je tako što je Filip počeo da obučava Mašu da radi tetovaže. Oni su sada tek na početku, ali je Reljić zadovoljan kako njegova učenica napreduje. Maša je jako talentovana i samo treba je usmeriti i oblikovati taj talent, rekao nam je Filip. Maša za sad i radi crteže isključivo na papiru, ali se očekuje da će ona uskoro uraditi svoju prvu tetovažu. Kako nam je Reljić otkrio, on će biti taj na kome će Matejina sestra uraditi prvi crtež na koži. Odlučio sam da Maši dozvolim da svoju prvu tetovažu uradi na meni. Kada prođe obuku i kada budemo sigurni da je savladala obuku, onda će svi imati prilike da vide koliko je Maša talentovana i kako radi tetovaže. Imamo ideju čak i da ta prva tetovaža bude njeno ime, ali ima vremena i još se dogovaramo šta bi ona to mogla na meni da istetovira, rekao nam je Filip.